Ljudi moji, zašto smo danas da snimimo, ovaj, pošto je juče Vučić izašao na televiziju i rekao je kako ne sme da se okuplja više od dvoje ljudi na ulici, kako ljudi treba da nose maske, rukavice i tako dalje. Ovaj, što se tiče toga kao da dvoje ljudi šetaju po ulicama, tu i tamo to i jeste tačno, ovaj, ali većina ne nosi maske, tako da ja sad ću vam pokažem u prilogu kako šta, kako se ljudi ophode prema ovoj situaciji. Veš. Ovo no, ne mi tako direktno, što imaš nekako te ti. Imam prava, vrat, snijem. Čuvate dete, vi napolje, povezite bajs sa njim. Evo, odmah snijemo u startu ovih troje ljudi koji idu prema nama, koji ne poštuju današnji zakon. Nose kao maske, ali njih troje ide ovih. Znači, evo, po meni njih treba sada nađete i da ih kaznite. Evo, lica, vi ih lepo kaznite. Ne tako. Moraš da evo dole još, ja čekam da uđemo u masu da vidim šta se dešava dole. Upravo prema nama idu neodgovorni građani koji ne nose maske, koje bole kurac. Šetiju. Mlađa populacija, oni se neće razboliti šta njih boli kurac, tako. Tako da... Evo gospođa nosi. Oni naravno ne nose. Također šeti u kjer, ako ga vratno neće obrstiti šape, uvoće ga u kuću. A da, i to mislim nije jasno jedna stvar. Moram da... Ovaj, kažem to. Nije mi jasno jedna stvar. Koje poente nošenje maske, a nosit ću ovako. Samo mi to objasniti jedna stvar. Ispred mene kako se poštuje, da vidite kako poštuju ljudi zakon. Tako, i bez maske, bez rukavice ih pustite da trče, šetaju. Evo i on isto. Da, da, to isto. U Srbiji nikada niko nije džogirao, ja mislim. Ali evo, od danas, znači, od kad je počeo ovaj karantin i sve, ono, svi idu napolje, svi, znači, ono, pola Srbije džogira, to sam primetio. Svi voze bajseve, svi džogiraju, odjednom, ono, zdrav život. Tako. A ovoj, iskreno baš bi, evo naporene idu njih tri zajedno, razumeš. Vidimo kako se poštuje, nikako. Glupače tri šetaju. Iskreno, ovaj, ja bih volio kad bi mi neko prišao, kad bi neko rekao što ga snimam pa da ga iznabadam u glavu. To bi nekako najviše volio kad bi neko rekao, e što me snimaš i to. Ne, nego ne treba da snimam, treba da pustim da šetate tako ulicama da to niko ne vidi. Kako pola ljudi ne pušte pravila. Znači evo, ja sad sve vreme snimam, niko nije nosio masku. Mislim nosilo, nemo kaže nije niko, ali ajmo, realno od 100% ljudi koliko je bilo na keju nosilo je njih 20% i uključit se sa nama. Nikad više ljudi. Ali nikad više ljudi, realno, kao ima ih malo, ali ih ima pun kurac. Bole, evo, na primjer, ovog bakica ima jedno 60 godina. Ima, da, žena sa što prvaši za nas ima jedno 60 godina i ne nosi masku. Možete ste vidjeli malo pre. Nosi je... Nosi, ali je... Evo, oni imaju isto oko 60, ne nosi masku. Idem gore, to vreme ti treba popi, leko se bilo... Boli kurac, šal bi nosili masku. Ili, ili, znaš šta, ako nosite masku, uzmite pa je nosite... To, uzmeš za ukras pa staviš ovako masku, ako nosiš ispod sebe. Dobro, nisam morao uporiniti. Zašto sam morao proći? Evo, oni pametnjakovići ne nose masku. Sad iza, na ovoj terasi iza mene, gore, evo ovde ova terasa, ovde. Snimao je kako se zove, kako ljudi šetaju, kako ljudi nikad više na keju, rečeno da ne budemo na keju. Da, uhvatio je nas, jebi ga, ovaj, ali mi ja već 15 dana ne izlazimo iz kuće, izašli sam posle 15. dana i ono, u zadnjih sat vremena, čisto da malo prošetam, ali jebi ga izda ovde ljudi pošli do zadnjeg trenutka da budu na ulici, ono. Ali ako im kažu do... Ali zašto smo izašli, brat, objasni? Zašto mi izašli, ja da objasnim? Zato što sam ja trudna. Zato što mi je žena trudna, peti mjesec. Nema gdje da šete, izašli smo malo na kej. Eto, ovaj, mi se držimo za ruku, nas dvoje ovako zajedno idemo. Nikome ne smetamo. Sklanjamo se od ljudi koji džugiraju i tako, pošto ovaj, nikad više Srbi nisu džugirali nego danas. Pa ovaj, ima krive noge, ne znam kako džugira. Ajmo dole, bo to ima ljudi. Samo nas snimamo odavde koliko ih još ima tamo. Da, nikad puni IK.
pokušavam pobegnem od ljudi, spustili smo se na donji nivo keja, pošto gore je gornji nivo keja, ako se razumemo zemljski kej, ovo je donji nivo keja. Ovaj, ne možete pobegnuti nigde ljudi, ako ih nema jedno 10.000 danas na keju, znači, ubi me, ono. Tako da morali smo izađemo da snimimo to. Ovi, ali se vraćamo polako kući, pošto ne vredi, ovo nije normalno, evo, jako god da želim da prošete malo, ovo ne vredi, ne mogu želim njih koji poštujemo, da prošetemo da njih koji ne pošte. Ajde, ide. Dvojice imaju, oni ne nose, ovi ste, ne nose. Katastrofa, jesmo. Ovi šmeker, gde si, braz moj? Prođemo malo, ovaj, sklonili smo se sa keja, pošto na keju ima previše ljudi, sklonili smo se malo u stranu. Ovaj, prolazimo ovde iza solitera ovog, svi ga znamo kao Heineken soliter, ili gorenje solitera na keju zemljskom. Da vidimo kako ljudi ovde iza u ovim parkićima poštuju, pošto kaže zabranjeno je kupljenje u parkićima i tako dalje, pa vidimo kako to funkcioniše. Ja nisam upoznan sa zakonom, evo nek mi neko napiše u komentarima. Zabranjeno skroz kupljenje u parkovima? Ja koliko sam čuo, zabranjeno je potpuno kupljenje u parkovima. Znači ako treba da izađete napolje, da izađete do prodavnice, eventualno evo mi što smo izašli posle 15 dana, prošetamo na 5 minuta. Znači, ja ne znam, je li dozvoljeno da se bleji u parku, brate? Ja koliko znam, to nije i na šetalištima nije dozvoljeno. Ja sam namerno izašao da bi bio sam snimio. Ne, naravno, poštaj se u pičku, lepo materno sve. Hoćemo levo? Da. Što te boli kurac, šta slika? A mrš u pičku materno je. Ajde vidimo kako se poštuje. A ovamo vidimo kako se poštuje. Ja baš volim, ja jedno čekam neko priđe. Idemo dalje. Evo ga moj drugar, školski, Ivan, da vidimo da li on poštuje. Burazer, on priča na telefonu, boli ga, uo. A dobro, sam. A dobro, on je dobar, on živi, znači ovom ovde soliteru. Dečko je izašao bukvalno ispred kuće, sam stoji. Svaka čast, Ivane. Da vidimo oni dole, šabani, oni bleje. Ovo dvoje šeti kera, dobro, oni se kao mi samo nosi masku. Da, je nekaj dole jedan dekica koji... Ali nosi masku bez rukavica. Dobro, masku bez rukavica i šeta, samo ne znam, ja koliko znam, zabrinjeno da se izlazi napad. Ali otišu do kontejnera. Dobro, do kontejnera, to kao do kontejnera, kada izađeš to kao može, znaš, kao izašu do kontejnera, znaš. Krivim što ne mogu stignem da ga uhvatim, da ga snimim, bliže, ali... Evo ga, sad ću ga uhvatim. Evo ga, vi kako beži. Moram da snimim, da vidite kako... E, vidi tamo, nema ih dvojica. A ja ono haluciniram, pa ih je šestarica, vjerovatno. Nema, ne, ona sigurno ne igra njih petara košarku, šestara, sedmara. Ne, ona jedan igra košarku, sigurno. Strašno, vidi ono. E, evo, vraćamo se kući, završavamo današnji vlog. Šta sam snimio? Snimio sam, mrzelo me baš sve živo da snimam. Eto, imat ćete i priliku da vidite u snimku kako me čovjek iznapušava kurse i jebu mi mater. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal, tad vidimo se, ćao!